Kako pobediti ukorenjeni greh? Potrebno je samoprinuđavanje ili činiti nasilje nad željama svoje volje. Rušiti nasilje nasiljem nije zabranjeno zakonom, to jest nasilje greha, nasilje dobrih stremljenja. Kad prinuđavamo sebe na neko dobro stremljenje, tada očekujemo da nam dođe sila sa visine. Sveto evanđelje po Luki 24:49. Sedeći u Jerusalimu, to jest prebivajući neprestano u molitvi i drugim vrlinama, dok nam ne dođe ova moćna sila koja ne deluje kao naša nemoćna naprezanja, nju nije moguće ustima telesnim iskazati, a koja moćno pobeđuje i grehovnu naviku i zlobu demona i sklonosti naših duša ka rđavome i sve nepotrebne pokrete telesne, kaže prepodobni Jovan Karpatski. A čime se gresi čiste i izglađuju? Odustani od zla, zavoli vrlinu, prekrati poročan život i obećaj da više nećeš tako postupati i to će biti dovoljno za tvoje opravdanje. Ja svedočim i uveravam da ako svaki od nas grešnika odustane od pređašnjih grehova i da iskreno zavet Bogu da ih neće ponavljati, onda Bog ništa više ne traži za opravdanje. On je čovjekoljubiv i milostiv i želi da izlije svoju milost, ali gresi naši prepreka su tome. Ako bližnjima budemo opraštali sagrešenja, oprostit će se i nama. Isto tako ako budemo činili milostinju, ako budemo smireni, zato što i ovo služi opraštanju grehova. Carnik je samo rekao: Bože, budi milostiv meni grešnome. I izašao je opravdan. Sveto evanđelje po Luki. Tim više mi se možemo udostojiti velikog Božijeg čovjekoljublja ako budemo smireni i skrušeni u srcu i ako budemo ispovedali svoje grehove i osuđivali sami sebe, očistit ćemo mnoštvo nečistote zato što je mnogo puteva očišćenju. Bog je otkrio čoveku mnogo puteva za zagladjivanje svojih grehova. Često sećanje na svoje grehove i okrivljavanje sebe za njih, citat Isaija 43:26, opomeni me da se sudimo, kazuj da se opravdam. Drugi put, još istinitiji, kada ne pamtimo zla nama drugih učinjena, kada praštamo prestupe protiv nas učinjene. Zatim, čuj šta govori prorok Danilo. Iskupi grehe svoje pravdom i bezakonja svoja milosrđem prema nevoljnicima. Zatim, često upražnjavanje molitava, postojano pripadanje molitvama Bogu. Zatim, veliku utehu i ostavljenje grehova donosi nam i post kad se sjedinjava sa ljubavlju prema bližnjima. On gasi silu gnjeva Božjeg. Oganj koji gori, gasi se vodom, a milostinjama se čiste gresi. Zato treba da idemo svim ovim putevima. Ubeđujem vas da u samom početku ne primate poročnu pohotu, a ako i primite, da odmah ugušujete u sebi ova zla semena,
Ako li pak po našoj bezbrižnosti i to ne učinimo, onda greh koji je prešao u delo da umrtvljujemo ispovešću i suzama, osuđivanje sebe, jer ništa tako nije pogubno za greh kao njegovo ukorevanje i osuda sa pokajanjem i suzama. Ti si osudio svoj greh, znak pitanja. Time si skinuo breme sa sebe. Ko to govori, znak pitanja? Sam sudija, Bog. Reci ti prvo bezakonja tvoja da se opravdaš, Isaija 48:26. Zašto se ti, reci mi, stidiš i snebivaš da kažeš grehe svoje? Zar ti kazuješ čoveku koji će da te ukorava? Znak pitanja. Zar se ti ispovedaš pred ravnim sebi slugom koji će da ih razglasi? Znak pitanja. Gospodu, promislitelju, čoveku ljubcu, lekaru, ti pokazuješ ranu. Zar on koji zna naša dela pre nego što su izvršena, neće ih znati ako ti ne kažeš? Zar greh od njegovog prekorevanja postaje teži? Naprotiv, bivaju snošljiviji i lakši. Bog ne zahteva od tebe priznanje zato da bi te kaznio, nego da bi ti oprostio. Ne zato da bi on saznao grehe tvoje, zar on i bez toga ne zna, nego zato da bi ti znao kakav ti dug on oprašta. On hoće da ti pokažeš veličinu svoje dobrote, da bi mu ti neprestano zahvaljivao i bio sporiji na greh, a revnosniji na vrline. Ako ti ne kažeš koliko je veliki tvoj dug, nećeš saznati i preimućstvo blagodati, to jest Božijeg milosrđa. Ja te ne primoravam, govori on, Gospod, da izađeš nasred pozornice i da okružiš sebe mnoštvom svedoka. Meni jednom nasamo reci greh, da bih ja iscelio ranu i izbavio te od bolesti, kaže Sveti Jovan Zlatousti.